I velik pozdrav svima, danas igramo španski večiti derbi. Tako da kada krenemo, ja sam već snimao. Desilo se nešto, znači pobedio sam na penale, ono, koliko već 5-2 je bilo. Tu. Karahal, Pepe. Znači ja sam jako raspoložen sad za snimanje, pošto sam već snimio jedan video. Prostite ako malo laguje, pošto baš malo laguje. I da, kupujem novi računar, što je radovanje. Treba da se radujem tome, jako. Šta nije stigo Dani Alves? Već je vreda Ronaldo, Audi izvede. Aj Marcelo Budaletino. Ja Marcela uvijek zovem da uradi nešto dobro, ja kažem Budaletino. Ne znam zašto, to mi je ostalo od kad igram FIFA, znači Marcelo Budaletino. Dobro, znači, baš mi je baš se onako lepa. Osjećam i da, jao, Ramos. Jao, da. Znači, Ramos je trebao da pređe za Manchester United, odnosno nije trebao preći, nije se znalo. I da li će se uraditi taj transfer, nego ono, bilo je najavljeno kao, mislim, žele od Manchester United Ramosa. Ramos nije otišao nigde, što je ekstra za Real, a Ramos je mogao da ode, ako je on žele, mogao da ode, zato što je Ramos, sad ako Manchester United ne proda De Geu, znači De Gea će sljedeće godine morati da dođe za džabe u Real Madrid. Znači vjerojatno će sad za Manchester United proda De Gea u Realu. Tako da ja bih baš volio da De Gea dođe u Real. Da vidimo kako je to u Realu. De Gea ne znam, da li je on Španac? Španac je De Gea, ja mislim da je De Gea Španac. Golmane, brate! I tamo na Di Mariju, tako gošo! Benzema, jao, kako falo da lopta dođe do Ronalda. Znači ja nisam neki igrač FIFA, ali ono volim da igram FIFA. To baš volim da igram FIFA, mada ja za sad sam sasvim zadovoljavajući kako sam mogao da budem. Zašto Jordi Alba ne trči za mnom? Ali sam povredio sad Jordi Alba? Jao! Ja nisam ni vidio da sam šutno ladno. Marcelo Budaletino! Nisam ladno ni vidio da sam šutno sa Bale. Znači se prepozadi. Jao, Messi, nemoj Messi. Busquets, joj. Stigla je lopta do Pedra Rodrigueza, Neymar ne igra u ovoj utakmici. Tačnije, ja kad sam ubacio Peč, da će Ramos, ja kad sam ubacio Peč da igra u FIFA 14, pošto glupo mi da mi ne igra Bale desno krilo, pošto kad instalirate odmah morate da Peč FIFA da bi igrali normalno. Da bi, na primjer, šta znam, Matić igra u Chelsea-u, što on za sezonu 13-14 igra u Chelsea, ovako u Betu. Tako neke gluposti, ne ovo, cijela sezona 14-15, nego... Evo udarca! I opet brani Valdez. Kako samo skoncentrican Valdez, kako smo puta šutno, samo to da vidimo. O, brate. Oni 1-0, ja 4-3 ili 5-3, znači. Barca ovdje ne može ništa okolno. Kako loš skok. Jao, gdje ćeš Pedro? Jao, nemoj Pedro. Znači, Pedro je jedan od boljih futbolera Barcelone. Uz liniju. Tako je Bale. Rolazi Bale. Bale! Namješta se na levu nogu! Bale! Pored gola štirao Gareth Bale. Gareth Bale, fantastičan futbaler. Ja njega jako puno volim. Naravno više volim Ronaldo. Sad mi koristio Ronaldo. Nešto nisam igrao nešto na pas igru. Nemoguće da sad preigram. Ne! Tako je. Ajmo, Bale.
Seci malo bolje, bre, Bale. Jordi Alba je jako brz fudbaler i kad bi pričali o njemu, znači ja bi ga shvalio jedan je boljih lejbekova, naravno nije ni do koleni Marcelu, ali jo, Ronaldo! Kreni na loptu malo, brate, mada Marcelo nije Ronaldo ništa kriv, mada treba je malo kreni. Nije to ipak precizan pas. O, kako! Za malo da asistiram, bre, ovom. Jao. Modriću izbi loptu, brate, nije. Ispravlja se za čas Modrića. Pedro ima tehniku, Pedro ima i brzinu. Pedro! Messi, ne daj Messiju! 1-0. Znači morat ćemo sada pravo malo da Ronaldo. Ide Ronaldo. Nalazi Ronaldo. Tako je Ronaldo. Ronaldo. Jao, Ronaldo. Odigraj pas, Ronaldo. Ja znam da se Ronaldo mogu sve, ali Ronaldo sad ovo. Možda je neki drugi kontakt s loptom. Da vidimo da li možemo da radimo izmene. E sad, oni su nas poslednje vreme odvalili. Jao, malo. Samo malo. Moram da pauziram samo na trenutak. Kao što vidite, nastavili smo vrlo brzo. Evo, nastavljamo. Resumek, znači morao sam počistiti sa Bandicamom. Morao sam, pošto samo 10 minuta može ono demo verzija. Ja sam promenio da može ovo više, kako se zove. Da stavio sam štopericu i kao da mi izmeri. Ajde, Bale. Čekaj malo. Vratimo za Bale. Bale! Pedro! Iako izgubim, znači ništa škodi mnogo, sam ide i nijesta. Malo mi je teže ono sa komentarijom, pošto ja sam prošli put Barsu, verovali ili ne, pobedio sa 4-0, znači sve isto kao sada, ali nisam komentarisao ništa. Znači, znate li vi koliko komentari doprinosi igri? Ne doprinosi, nego oduzima, znači živce vam oduzima, ne živce, nego nije offside možda, nešto je bio offside, nije bio offside, sigurno. Cesc Fabregas, trenutno je u Manchester City, samo malo. Evo nas odmah. Otkačio se bio joystick, pa morao smo ga vratiti časkom. Znači meni je Bandicam skroz ekstra za snimanje. Znači ono program je malo zauzima. Klip, znači mali posle kad gledate snimak, znači ono meni je znači 6 minuta bilo 300 megabajta, što je jako malo. Šta je li slobodnjak? Dobre! Evo šanse za Cristiano Ronaldo. Šutirat ću obavezno, vidim neki mali prostor. Ronaldo! Napučio sam živi zid. Ronaldo! Ovo bilo opasno za Valdeza. Ovo sam probao neki velž da odradim, dobar. Evo prilike! Ronaldo! Spoljni deo mreže. Kako dobar udarac malo pre Ronaldo se sad sve više budi. Puno sam bolji od Barce, moram da pobedim ovu Barcu. Što se tiče kompa, kupit ću novu grafičku, 8 GB rama. Procesor će ostati isti jer sa procesorom nemam problema, može. I on ćemo da snimamo FIFA 15 verovatno. Ne bre, FIFA 16 kako zove. PES 16 verovatno, mislim 100% PES 16. PES 16 ću da skinem, ono snimit ćemo da vidimo kakav je. A za sad ćemo FIFA
da kidamo. Da evo ga, evo prilike! Ovo je bio korner. Unije sam, trebao je Ben da ga zavredio. Osnovno da ga čuva. Evo, jao, ovo je jako rizično. Bravo. Benzema. Ronaldo. Prođi mi gore, bravo. Idi mi, dođi mi. Jao! A Di Marija, bre. Budaletino jedno. Ne, glupo mi kad za Di Mariju kažem da je budaletino. Za Marcela je meni to. Jako zanimljivo! Evo prilike! Za Benzemu! Benzema! Jao, nije uspio doputi udarac. Da li je moguće? Meni se iskreno gleda serija penala sada. A vama? Iako izgubimo, znači ovo će biti jako zanimljiv dvomeč, odnosno jedan meč. Mada može biti i dvomeč ako želite. Može ovako, ovo će biti jedan dvomeč. Da, bit će dvomeč, 100%. Samo malo. A meni je stala štoperica. Ne. Čavi je srećno šutirao. Čavi ima nevjerovatan udarac. Čavi je prišao da igra za Katar. Katar se zove klub valjda. Katar, da li beše Katar, jebem ti. Joooo! Kristijan Teljo me zeza, nemoj, molim te. Izmene ćemo brzo da radimo. Da li je to bila dobra lopta? Ne. Da sam dobru loptu ka Benzincu, ali sve manje vremena za Real. Evo Alonso! Ronaldo, gol! Cristiano Ronaldo! Zato se on zove Cristiano Ronaldo. Gledat ćemo penale, ide dalje Ronaldo, bre. Real Madrid, kakvo uzbuđenje u 90. minutu na Santiago Bernabeu slavi, ipak neće biti dvomeča, ipak neće biti drugog meča, što glupo malo, sljedeći meč će biti vjerojatno iz Premier lige, pošto baš volim tu ligu. Jao, da li je moguće? Ne, bit će, ovako pratit ćemo i špansku primeru i svi mečevi će biti kad su u španskoj primeri bit će kao prognoze FIFA 14 ili ja moram u španskoj, može u francuskoj, čijako su često te utakmice, može i jel u Super Ligi, ali glupo dok ne ubacim jel u Super Ligi. I bit će penala, gledat ćete seriju penala. Sad šta će biti čudno malo, i Casillas će šutirati. Evo ga Iker Casillas. Alonso neće šutirati. Advance. Idemo, gledajte kako se izvodi penal. Tako se izvodi penal kao što je to uradio Cristiano Ronaldo, jedini Ronaldo. Znači ako planirate da skinete FIFA, to i uradite odmah. Znači, kako je ovo bilo Zempan, ovako išla ta lopta, ali sigurno. Gol, bre, Casillas! Nisam mogao sa njim silovito kao sa Ronaldom, bilo me je strah. O, kako loš udarac Lionela Messi. Messi pravi rasulo. Jao, kako sam loše zapratio loptu. Real vodi sa... Čekaj loptu, Casillas. Htio sam da je sad čekam, jebemo. Sad ne možeš da promašiš. Sad moram da ga dam. Luke Tantalove, ali gol, bre. Lepo je sad šutno Luka Modrić. Dani Alves ili Casillas, čekaj! Prečka! To! Nije gol! Bravo!
Ko sa šutira? Gareth Bale. Jedini Gareth Bale. Bale, gol! Gotovo je, sad je sve gotovo. Real je pobedio. Real Madrid. Igrač utakmice Alonso. Dobri su svi bili, ali Alonso je bio najbolji. Ljudi, ako vam se svidio klip, like, share, subscribe i to je to što se tiče ovog videa. Doviđenja!